Mašinsko inženjerstvo i inženjerski menadžment studijski su programi osnovnih akademskih studija Mašinskog fakulteta u Nišu. Energetika i procesna tehnika, mehatronika i upravljanje, mašinske konstrukcije, razvoj i inženjering, tri su od ukupno pet studijskih programa, master akademskih studija te visokoobrazovne ustanove. Ove godine mesta će biti za 270 budžetskih i 100 samofinansirajućih brusoša. Još uvijek se premišljam da li da upišem Mašinski fakultet. Smatram da je on jako perspektivan i da sa njim mogu vrlo lako da nađem posao kada za to dođe vreme. Međutim, i dalje ovde sam u suštini da bih saznala, da bih konačno donela konačnu odluku. Danas sam ovde iskreno samo da bih saznala kako Mašinski fakultet funkcioniše i šta oni to nama nude. I želim da, eto, da vidim šta mogu da radim nakon njega. Iskreno odlučila sam da ga upišem već. Spremam se već 2 meseca. Već završavam mašinsku školu, zašto ne bi završio mašinski fakultet? Ima dosta dobrih predmeta za koji ću tek da vidim za koji ću da se stvari odlučim. Studenti će moći da se usavršavaju u računarskim učionicama i u savremeno opremljenim laboratorijama, kao i na evropskim i svetskim univerzitetima. Također mogu računati i na pomoć u zapošljavanju. Za znanje studenta ovog fakulteta zainteresovane su kompanije nedavno pristigle u ovaj region, tako da neretko finansiraju i njihove stipendije. Kompanije koje već rade na području Niša, čak i juga Srbije, su jako zainteresovane. Vi možete vidjeti neke ovde informacije ili zahteve, recimo kompanije BAT iz Vranja koja traži studente koje bi stipendirali i koje bi kasnije angažovala radno, naravno. Kažem, svi studenti master studija gotovo da su već u nekom aranžmanu sa nekim kompanijama. Philip Morris, Johnson Electric, Tiger, odnosno Michelin, Pirot, Jura i tako dalje. Osim u zemlji, studenti ovog fakulteta zapošljavaju se i u inostranstvu, jer je diploma Mašinskog fakulteta u Nišu priznata i u svetu. Mi imamo ugovor sa univerzitetom u Nemačkoj gde se može dobiti takozvana double degree diploma, znači diploma koja važi i kod nas i u Nemačkoj, faktički dve diplome, a što se tiče samo naših diploma, one važe u Evropi sigurno svugde, Amerika, Kanada, tamo i odlaze studenti koji se ili ne snađu ovde ili jednostavno imaju neku ponudu koju je teško odbiti. Pripremna nastava iz matematike za buduće brucoše počeće sredinom juna, dok će prijavljivanje za polaganje prijemnog ispita biti organizovano krajem juna. Polaganje prijemnog biće najverovatnije kao i prošle godine 2. jula.